Kačavenda je otkrila potresne detalje iz njenog života. Sinoć je voditelj Darko Tanasijević sa učesnicima Elite razgovarao o temi uspomene. Veliku pažnju privukla je priča Milene Kačavende koja je otkrila da je završila u komi kada se porađala sa sinom. Koja je tvoja omiljena uspomena iz detinjstva, pita je Darko. Nekada druženja, letni raspusti koje sam provodila sa babom u Hrvatskoj, voda sa izvora, rekla je Kačavenda. Koje sećanje bi volila da možeš da obrišeš, pita je Darko. Dva najupečatljivija moj porođaje, to je najgroznija stvar, bila sam u komi, sepsa, bilo je embargo, rezom je bio ušivan ribarskim koncem. Ćerka moja najbolja drugarica koja nije među nama, kada je pala u komu i dan danas je u komi, rekla Milena. Šta će ti ostati kao najljepše uspomene iz Elite, pita Darko. Bilo je puno smeha, vešere i krađe, rekla je Kačavenda.